Dobro jutro Srbijo, dobro jutro svim našim ranoraniocima. Jelena je većinu probudila, koji su se probudili s Jelenu, čuli su jako zanimljive teme, imala je naravno zanimljive i goste, ali imamo i mi. I nastavljamo u istom ritmu do 11.15. Naš prvi gost ovoga jutra, gospodin Borko Kašanski, kolega Milomir Marić, ja ćemo biti sa vama do 11.15. Dobro jutro kolega. Dobro jutro Borko. Dobro jutro. Pa evo kao i svi koji rade u Srpskom telegrafu, uvek dobro. Tako da to je dobro. Redakcija, da, ovako zrači optimizmom, a boga mi i kod vas je veselo. I kod nas je veselo od ranog jutra, jer imate li moment od ponedeljak? Prema vašim informacijama se razvodi Karleuša i Duškota. Evo, neke novine kažu, razvode se, neće dati ni cent, mislim, od kineskih ovih para, od ovih... Ovih novih. Ovih novih para, stare pare su već kod nje. Ima novih informacija i kod nas, evo, mislim... Ne zna se što kaže još oko razvoda, ali ima svašta novo. Pominju se tu i neka druga imena. Ja preporučujem stvarno da ljudi malo pogledaju u Srpskom telegrafu. Stvarno, od početka i prvi smo nekako ušli u tu aferu i sad tako je kako neko to smatra da treba pisati, neko da ne treba, ali svi čitaju. Tako da, eto. Svi kažu da, to je tako, kažu da niko ne gleda ni reality, a svi znaju i učesnike, tako da takva je situacija, dakle, i sa aferom Tošić-Karleuš. Dobro, ljudi vole generalno, ne samo što se tiče novina i televizije, da se prave malo finiji nego što jesu, ali okej, to sad. Da ne priznaju što ih sve zapravo zanima. Tako je. Ja mislim da će i pobeda Noveta na Australijan Open traje 2-3 dana, a Karleuša je večna na osnovni strani. Ako je uspela Putina da pobedi bar na jedan dan, onda ja mislim da taj recept nemaju ni CIA, ni MI6 i ostali mogli da je angažuju da vide. A šta je to tako magično u Karleuši? Ne znam, ajde, šta vi mislite? Cijela priča je ovako, mislim, intrigantna, oboje su poznate ličnosti. Mislim, ništa to kod nas nije različito nego u svetu, to bi se vrtelo i u... Engleskoj i u Americi i bilo gde, svi znamo koliko taj takozvani celebrity svet privlači, da su to najčitaniji magazini, tabloidi su i tamo najčitaniji, tako da ništa se mi preterano, jako smo često skloni da kažemo i da sebe malo ni podaštavamo, ništa se mi ne razlikujemo mnogo od sve. Ali evo, astrolog Dušan Veličković kod vas najavljuje Vesni Zmijanac preti sex skandal, znači sve pevačice koje su tokom karijere, legende, bile poštenje. Jedino što nije kod nas, nego kod nekih kolega u drugim novinama. Ali biće Saš Tekovi, mi smo od Vesne Zmijanac videli fantastične pesme, a videli smo jedan snimak gde je ona do struka gola sa nekom mrežom. To je slikao legendarni Zoran Kuzmanović Munja, ali ko zna šta je još slikano? Pa pamte, te slike malo stariji, Vesna Zmijanac je bila jedno vreme ovako baš. Pa, evo i Lepa Brena, kad je bila na vrhuncu, pojavio se jedan snimak na naslovnim stranama novina, njene grudi. To ni tad nije moglo da se zaustavi. Srpski telegraf se protekle dve nedelje bavio Lepom Brenom na jedan malo drugačiji način. Imali smo neke informacije i ekskluzivne tekstove o nekim dugovanjima prema elektrodistribuciji. Pa dobro, ali zašto progonite Lepu Brenu što ne plaća struju? Pa ne, to je jasno. Ajde, mislim, ona ima, može joj se da plaća, ali eto, rešila je da ne plaća. Pa ne radi se istini za volju njoj privatno, nego o restoranu koji drži ona sa porodicom. Mi smo zaista imali i papire i sve i to. Kako vi imate te dojave? Sigurno to vama neko javi. Ne idete vi sada kao istražitelji od poznate do poznate ličnosti pa tražite nešto što je zanimljivo. Ne, ne, jedni pevači protiv drugih, je li tako? Ne, ne. Što se tiče baš Srpskog telegrafa, mi zaista imamo izvore u raznim, što kažu ono, službama, preduzećima, firmama, javnim ustanovama i tamo rade živi ljudi, naravno, i to je najnormalnije da neko smatra da je u interesu javnosti čak da neku stvar zna. Ako neka javna ličnost, evo uzmimo primjer, duguje, ne plaća struju, ja mislim da to stvarno nije podatak koji treba da se krije. Iako EPS to po službenoj dužnosti ne sme da daje, to su zaštićeni podaci, ali naravno postoje načini... Evo, recimo, poslije 5. oktobra, kad su gonili Miloševićeve tajkune, tad su oni dobili iz Švajcarske neke račune Mirka Marjanovića,
Dragana Tomića. I tad su se pobunili bankari celog sveta da su računi tajni, garantovana je diskrecija. Više se nikad ništa nije pojavilo slično. Nisam baš ubeđen. Malo, pa procure ovaj neki račun. Evo, i u svetu se pokreću razne afere. Na kraju se ispostavi da teško je parama zamesti trag, zaista, kad neko ovaj pokušava. Imali smo slučaj nekog ministra i nigde, svi su mislili da je on uzeo silne pare, nigde ni na jednom računu nije bilo tih para. Njegove kolege su mislili da drži pare u kešu. Dobro, pamtimo neke koji su zakopavali kod nas u Bašku. Evo, dva ministra pa su morali iz državne da kopaju rukama, perorezom. Nisu imali ni ašov, ni motiku, ništa. I rekao im je Jovica Staništa da se ne vraća ako ne nađu pare u... To je bio neki voćnjak oko kuća. Evo, sad taj čovjek se vratio, ništa mu se nije desilo. Ponovo je direktor banke. Dobro, vidim da je Katarina otvorila baš kod nas na stranama 6-7 Srpskog telegrafa. Naslov je Biće još hapšenja. Biće još hapšenja. Pa, evo, uhapšenje. Padaju moćnici sadašnje, ali i bivše vlasti. Grocka, da je on zapravo inspirator, naručilac napada. A ja moram reći da smo mi pre jedno desetak dana ili možda čak i više pustili informaciju, odnosno priču sa ovim novinarom kome je zapaljena kuća. Ne, on je sumnjao. I u suštini stvarno je bilo od početka jasno da nema ko drugi da bude. Međutim, naravno, nije lako skupiti dokaze. Mogli su ga oni uhapsiti prvog dana, kao što se ono pričalo, država štiti, ne znam, vlast štiti, SNS štiti. Ali zaista je na pravi način odrađena istraga i očigledno da će on biti, sad je već jasno, i osuđen za to što je uradio. Tako da mislim da je to pravi put i da tako i treba da se radi. O njemu se znao da je bahat i još dok je bio u Železnici. Tako je, bila je afera. Bilo je dosta afera. Štitio ga je to što kao ajde, naš je, to je ružno za nas. Međutim, njegovo hapšenje je naišlo na pauze svih novinarskih udruženja, ne samo kod nas, nego i u svetu. O tome se izjašnjavaju poznati političari i Federica Mogherini. Kažu naše informacije sa te zatvorenog dela sednice koja je bila pre jedno, ne znam ja, desetak dana SNS-a, da je otprilike Vučić naložio da kriterijum za članove SNS-a bude bar, ajde da kažem, 50% stroži nego za ostale. Znači, da njima zaista ne sme da se progleda ni ono mrvica. Tako da, i mislim da se mnogi su se... Evo, bit će još hapšenja, padaju moćnici, sadašnje i bivše vlasti. Tako je, to što je Simonović vrši iz rešetaka je tek početak. Da je to neki dogovor, bilo je uhapšeno nekoliko ministara, funkcionera bivše vlasti, vođena je velika kampanja u Novoj, međutim, to je na tome ostalo. Govori se da vrana vrani oči ne vadi, da od tog posla neće biti ništa. Vidimo kako su prošle ove razne mafije. Niko nije u zatvoru, svi su oslobođeni. Država još treba da im plati nadoknade. Prema informacijama Srpskog telegrafa, odnosno naših novinara, prilično su pouzdane. Vodi se zaista u ovom trenutku dosta nekih istražnih postupaka. Jedan dobar broj, mislim da će prvo oni se naći na udaru, se odnosi na neke, tako da ih nazovemo lokalne šerife, po nekim lokalnim samoupravama koji su onako malo ispod radara i mogu da rade dosta stvari dok se ne sazna. Prvo, to su kao jegulje, snalaze se, oni su bili u nekoliko prošlih vlasti, koje na vlasti oni se priključuju, nude svoje dobre usluge i uvek su zaštićeni. Da, ali kažem, mislim da će se prvo oni naći na udaru, ne da mislim, nego imamo takve informacije. Tako da može se očekivati, ja mislim, u idućih mesec ili mesec i po dosta zanimljivih ovako sličnih priča kao što je ovaj bivši direktor Železnice. Jeste vi dobili spisak za hapšenje da se pripremite da biografije? Pa mi smo dobili jedan spisak, sad nije to ta tema, ali je jedna druga pre. I taj spisak izazvao pravu pomamu i zaista u redakciji dvoje, troje ljudi koji su znali taj spisak nisu mogli da se odbrane od telefona. A to je bilo spisak onih koji su, kako smo mi to nazvali, naprednjaka, koji su zabili nož u leđa Vučiću. I taj spisak imate?
Pa mislim, imamo neka imena za koja prilično pouzdano znamo da je o njima raspravljano. Koji su već uspostavili odnose sa demonstrantima, sa opozicijom? Ili neko njegovo najuže okruženje iz predsjedništva stranke. Tako da, pa mislim, malo su oni koketirali, znate kako, svi... Nije im prvi put. Nije, upravo. Ne, oni imaju nepogrešiv osjećaj da vide promjenu vlasti, da to predosete i da se odmah priključe pobednicima na vreme. A samo što mislim da su malo poranjili. Nekoliko puta im je to uspevalo, učinilo im se da je to i sad situacija, međutim, vidjet ćemo šta će biti. Pa pre im se učinilo da mogu nesmetano, da niko neće saznati, međutim, ovaj... Eto, kad već pokazujemo, danas je i na poklon magazin Penzioner, ubedljivo, najbolji magazin penzionerima, posvećen njima. Sa svim potrebnim i bitnim informacijama. Nije što ga ja uređujem, a stvarno je najbolji. Izjavljaju penzioneri? Kako da ne? Pa to su posljednji ljudi koji šalju pisma, znači meni stigne nedeljno 30-40 pisama. Ne, oni su ceo život pisali za rubriku Među nama u politici. Svi sad šalju mailove i nešto, stižu pisma, razglednice, nekoliko čestitki za novu godinu i tako. Dakle, evo, Srpski telegraf danas, pravo na trafike. Borko, hvala puno. Hvala vam. Hvala puno.